Izvolite, šta ste želeli? Ja sam, bre, Milan. A to ste vi, komšija. Šta vam treba? Otvori, imam nešto važno ti kažem. Nikako ne mogu. Go sam ko radikal. Ama, otvori, imam veliki problem. Jelena sve doznala za Liku, moraš da me vadiš. Ne, u to da mešaš. Žiko, zajedno smo to zamrsili. A kad si je vodio kući, bere, nisi pitao? Ama, otvori, brate, rođeni, nećemo onda ovako da razgovaramo kroz vrata. I da oću ne mogu. Lanče se zaglavilo. Žikice, ko je to? Jao, pa što? Ma neki tip iz mesne zajednice, skuplja čanarinu. Pa što mu ne platiš, Žikice? Pa nisam imao sitno 20 dinara. Evo, imam ja. Izvolite, komšija.